Zdravo svima, ja sam Sara Jo, a ovo je moj Hot ID. Zaista smatram da bi neke stvari čovek trebalo da zadrži za sebe. Mislim da su to nekako i mediji prihvatili. Od uvek sam imala sasvim okej, fair i korektan odnos. Naravno, oni imaju prava da me pitaju šta žele, ali ja isto tako imam prava da odgovorim kako ja želim i da prosto odlučim da li ću nešto da podelim ili ne za široku javnost. Mislim da je bilo najviše tračeva za vreme prvog glasa Srbije, generalno za sve takmičare, i mislim da se nekako do sada sve raskristalisalo i sve nekako jasnije. Tako da taj početak je bio onako dosta težak i ubitačan, ali sve dolazi polako na svoje. Ono što je meni svakako bljuc kada se dele neke stvari koje bi trebalo onako ljubomorno da se drže za sebe. Ako imate neki problem, podelite ga sa vašim prijateljem, možda sa nekom stručnom osobom, jer nećete pronaći pomoć na društvenim mrežama, a čini mi se da iz godinu u godinu ljudi su sve više nekako okrenuti ka deljenju svega, pa i toga na društvenim mrežama, i mislim da je to potpuno, potpuno pogrešno. Generalno se ne osjećam prijatno kada otkrivam previše, naravno dođu i ti dani kada poželim da budem možda malo seksipilnija nego inače, ali najviše uživam u ovakvim nekim kombinacijama koje su malo šire. Ako su već po kroju modelu nezanimljive, onda gledam da to nadomestim sa bojem. Mislim da je svakom izvođaču drago kada se njihova pesma nađe na trendingu. Je to neka vrsta opet priznanja, da se o toj pesmi priča, da se šeruje, da se sluša. Tako da sam bila i ovaj put presrećena kada se i bez sna našla na trendingu. Iz godinu u godinu mislim da su nešto i menjali u vezi sa trendingom. Prvo je glavna stavka su bili pregledi, sada mislim da se gledaju i komentari, lajkovi, šerovi, tako da čini mi se da sada ima još veću težinu to. Volim opet da izbalansiram i da dam malo sebe, da ipak to bude platforma, kao što sam rekla, i gde će publika moći da vidi i malo više Sare iz privatnog života, a ne samo ono što je Sara na sceni ili prosto kada je u poslu. Balans tebe stari. Hvala vam što ste me slušali, ja vas pozdravljam i želim sve najbolje do sledećeg puta. Mua, mua, mua.